Snimaš ovo? Ja sad evo ovu emisiju što montiram. Prve dvije epizode su pod snijegu. Ja ću sada probuđati, ono nekada, do septembra. Dok su prebilo sad u augustu, kad su veličine, juni, juli, august. To baš sam to iskonto. Ono ostavi iz snijega, nisam ono sam to iskonto da osjeći. Vjerujem da jesu. Jel se ti izazvaš ili misliš jesu? Jel da je? Pa ono jes, kad ja... Ja ne znam što sam možda primijetio, ja sam već to primijetio. Pa na... Kad se zove... Baš ono... Kad vidiš zimu na televiziji nekako osjećaš. A isto kad vidiš ljeto, kad je zima, onda je te ugriš. Zna ta televizija neki počne su više dva. Iako ovo nije na televiziji. Nije isto. Ako klikne ono maksimalno možda. Samo znaš šta sad oni imaju pametni televizor, smart TV. Kukuji će, hoće da prebacim brojeve sa telefona na ovom. Aha, sim, aha, evo piše sim jedan. Na oba dva piše sim. Jedan na ovom piše sim, jedan na ovom sim dva. Ali opet ja nisam pogrešan, na oba dva piše sim. Piše. To. Sada, ovdje je na nusu.
Aha. Možda i sve treba selektovati, možda ima, možda ima gorovo selektu. Ponekad. Okej. Je to to? To bi bilo... Fail fucking contact. Znaš šta? Mrš. Hvala što mi pomogu, eto ono, ono, hvala ti. Ja sam uradio, a to što on opalio? Nije on opalio, to ti nisi znao, ti si. Hvala ti. Sad se ovo nešto konektovo, sad mi sve neke ove, kako se ovo zove, vibe. Dobro, poštovanje. Jel ti voliš kad to pozdrave za poštovanje? A, pa to je, to su duboki izrazi. Kako ne isto? Ja ne znam, ljepše je od toga. Jesmo uspjeli, nismo? Ne znam, sad ćemo vidjeti. Ma, i nećemo vidjeti, nemam ni pojma, ni šta, ni kakva je situacija. Ti uglavnom vaš telefon na tu kartu? Ma ja, jer kad me nazovu na ovaj telefon, ima ljudi koji se me nosi u breve i nemam pojma kad me zove, pitan ko je, jes me to izmislio. Znaš šta se sad radi, to se sad na ovaj Google, a samo sve. Jes, pa da mi sve prati, da mi mater prati. Ne za da kaj. Google ina čisto prati. Pa jes, pa zar to ne... Poslao sam ja ono, ja mislim, ono kad bi naručio onaj ono pizzu, ono naručio, jelo. Nešto jes, šta čekaj, šta? Pa ono Google je sad tu firmu kupio, pa ono opće ovo, ono, znaš ono, uvijek prema vašim dosadašnjim narudbama. A, ja, ono je šala, ja mislim pravo, ne sada mi reći koliko je sati. Sati je... Sati je 21. Nisam, onaj, ja u ovom imao duplu kartu od ovog. Znaš ova kad kupiš za ovaj Aeronet, dobiješ dvije kartice, ono, džaba jedu dobiješ, džaba daj jaranu, daj nešto. Daju ti da ima. Daju ti da ima. Daju ti da možeš dati. Da možeš dati, jes. I ja to se zove... Širimo dvome. Širimo da su jedinice kroz jedan softer. Ja. Ovaj stavio tu višu kartu, ono, ko bila nešto besplatnog interneta na njoj PR toga. I nisam ja znao, ja zaboravio da je uvijek. I sad, na ovom mobilu, ja imam, od ovog mobila ima dvoje ili troje ljudi bro. Nema niko više, ja sam miran kad ovaj zvani, ja se ne sekiram, jer meni je stres kad mi mobil zapravo. To ono, ko da će me neko sad... Neko te zove. Neko me zove, jes, neko me zove preko. I ja kad ovaj zvoni, ne skidam se. Kad onaj zvoni, ono, ko je sad, pa sam da. I ja ugasio ovaj. I on se baterija strašla ili nešto. I baš mi nešto lijepo baterija ugasio. Kad zvoni ovaj, ja gledam neko zna broj. Ovo ne znam otkud nekom, bilo kome ovaj. Ja se javljam, malo, ko je? Ali, mislim, možda sam ga nekad s ovog mobila odzvao. Možda si ga nekad sobo. Sobo, jes. Pa njemu ostao taj broj, pa on ima taj broj. Ja sad sve ono fino ispričam se s njim tamo u vamu. Hajde, ne znam šte. I ostao meni isključim ostao. Kad uveć je lik me zove me opet broj neki. Ja se javljam, ko je? Alan. Često kaže isto moj broj. Kod ti ima znaš ovaj broj, samo ovaj imaš. Da li je to? Pa sad šta se reći, dug je bio uvod, ali zanimljiv je rezultat. Na neki način je meni uključio ovaj preusmjerenje na ovu, bez obzira što je isključen mobitel, što nikakve veze između ova dva nema. Jedino što sam uspio skontati možda da je ova sestra Frankinja od ove kartice odlučila, a moju sestru zovu,
sad ću ja, iako je isključeno sve i nema baterije i ništa, sad ću ja nešto nekim super moćima svojim preusmjer da, da njega zovne da, da ga zezne. Ima neko logično objašnjenje, sigurno. Ma nema, bolan sihri. Iluminati, uprati te od odgovor sa satelita, samo ne skonta da si isključio motok, pa ti šalje. To je kao ono u filmovima, znaš, ono, on isključi televizor i struje, a televizor se uključi, pa njemu kaže ono, znaš šta je dobro? Dobro je što sad ti ne moraš onaj pratnju. Ne moraš imati više pratnju. Ne moraš pratiti. Ima pratnju, pratite. To je. E, meni je to drago. Opet, osjeti se čovjek da nije sam na svijetu. Cigaretom, s mobitelom nisam, čak kad ga nema. On jednom kad te snime, ne trebaju više mobitela, on te prate na satelit. Mi ono nismo pušili, pa smo ono, jeli košpice, pa smo govorili s košpicama. I nismo. Ali onaj, ono trebaš sad nemaš košpice, sad imaš mobitel. Ja, ja. Mobitelom baš nisam. Ne znam, volio bi. Volio bi se da kasat tog mobitela. Hoćemo ga zvati, ali ne. Mislio sam samo ono zbiznut, ma spontan. Prepoznat će nas pred tih poznatih ljudi. Ovi psija što nas prati na mobitel. Jesi vidio što je ova ovo, ovi mukotnicom ono onako da je. Samo ovo, ovo je tu. Jeste li znao da se, da se o, ovaj nar, ovaj pomegranate, zvači za pomegranate? Pomegranate? Ja. Ja sam to prvi put čuo od Australijanaca, ali ja mislim da li to se u Australiji, kako je, možda sam zezer, znači. Ja. To ti znam kako je tako. Ja mislim sad kako ti to rekao, da bi mi se smijalo. Da svi ovi koji, koji ima mater i nije. Koji prodaju. Ono ne, ne bi se skonto. Pa je, to je pametan. Al to je, al to je taj folk, što sam saznao nedavno. Što se engleski, američki jezik, drugačije čite. Je li to to? Nije još, pa jes, treba da to. Aha, pa. Hoćeš da pribodimo kraju ovo. Pa treba privesti. Ja vjerujem da je zabavno. Ako imate koga, pozdrav. Jes, pozdravio. Pa da i režiš jebote potrošiti. Znaš šta, ona, ja da, ako imate, da polučite gledalac, ali imam još 30 sekundi. Jedan gledalac. Imam samo jednu sekundu. Ja poručio 2010. Ti u stvari ne bi jesti i pizzu ovoj CIA. Ti u stvari mene ne bi nizlo. Samo sam radi tog videa me zove za snim. Pa jesu. Snimaš skin. Pa nije to, nego znam se da sam s nekim drugim na videu. Ne znam koliko to bilo zanimljivo. Stvar na Audi. Na Audi. Na Audi. Na Audi.